Snežana Đurišić na nastupu saznala da joj je muž umro. Ovo su bile njegove posljednje reči. Godinu dana nakon svadbe rodila je ćerku Maju, a samo dve godine kasnije u njenom domu začuo se i plač sina Marka. Pevačica Snežana Đurišić trenutno uživa u ljubavi sa ginekologom Vanjom Miloševićem, a prethodno je dugi niz godina bila u braku sa čovjekom iz svoje branše. Naime, Snežana je pre veze sa Vanjom bila udata za Slobodana Gvozdenovića, sve dok ih 2013. godine nije rastavila njegova smrt. Pevačica je supruga Slobodana upoznala sasvim slučajno, još kao učenica četvrtog razreda srednje škole. Ona je već tada imala karijeru i snimljene ploče Poklon bratu za rođendan, Čini mi se čini. Videla sam ga na ulici u Zemunu, ispred zgrade menadžera Ace, Meksikanca, kod koga sam pošla da ugovorim neki nastup. Bio je naslonjen na svoj plavi Citroen i zviždao mi. Pomislila sam kakva prostačina, a kad je opet zviznuo, okrenula sam se i grubo ga pitala šta hoće. Nikada nisam bila nadmena, ali bezobrazna jesam. Ispričala sam Maci šta se desilo, a on mi je objasnio da je to njihov harmonikaš Sloba. Ispostavilo se da je upravo sa njim i njegovim orkestrom trebalo da nastupim u jednoj kafani između Šapca i Loznice. Udvarao mi se, a ja sam mislila da bih digla ruku na sebe kada bi me neko naterao da se udam za njega. Nije mi bio ni lep, ni interesantan, ali te večeri, kada je video da sam nezainteresovana, krenuo je da pokazuje svoje kvalitete, a bio je vrlo šarmantan čovjek iz kojeg je sijalo nešto što se ne vidi na golo oko. Rekla sam da ćemo videti za susret kada dođemo u Beograd, a potom kasnije zakazala da me čeka kod bioskopa Odeon jedne večeri u 6:30, posle časova koje sam imala u matematičkoj gimnaziji. Međutim, došla sam do ćoška, videla ga da čeka, okrenula se i otišla kući. Prisetila se pevačica. Ona je nakon izvesnog vremena ponovo srela Slobodana, sasvim slučajno. Kada sam došla u restoran Grand da se dogovorim o gostovanju u Kanadi tokom zimskog raspusta, imala sam šta da vidim. Baš tu je svirao Sloba. Nije mi ni pomenuo to što sam ga ispalila, već me je pitao da li to nas dvoje treba da putujemo. Iako je to bio plan, on nije došao jer se plašio aviona. A ja sam u Kanadi, a da prethodno nismo izašli niti se dodirnuli za ruke, počela da razmišljam o njemu. Da odlazim na spavanje i budim se sa istim mislima. Pred povratak kući obratio mi se jedan basista i zamolio me da ponesem pisma za nekog Gvozdenovića. Nisam ni znala kako se Slobodan preziva. Samo po dolasku u Beograd otišla sam u Hotel Central da predam pismo kome treba, a onda sam shvatila da je to upravo Sloba. Od tada, pa dok nije otišao sa ovoga sveta, nismo se razdvajali, rekla je Snežana. Bila sam maloletna, pa sam morala da sačekam da napunim 18 godina. Počeli smo da se zabavljamo 23. februara na Slobin rođendan. 6. juna sam napunila 18 godina, a već 11. pobegla za njega. Moji roditelji su bili razočarani u mene, ali i ja u njih. Ipak to je brzo prevaziđeno i nas dvoje smo se venčali u decembru 1977. godine. To nije značilo da smo radili zajedno, sa mnogim drugim kolegama radio je više, ali nije bio ljubomoran. Imao je poverenja i zdrav razum. Jer ako žena hoće, otići će, a uz to ja sam neko ko ne voli lance. Doduše, jednom smo posle 11 godina braka imali krizu i nesporazume koje smo prevazišli razgovorima. Nije bilo u pitanju preljuba, ali ljubav je pobedila, jer samo ona može da održi porodičnu zajednicu. U suprotnom, ne vrede ni milioni,
naročito ako se bavite estradom, pogotovo danas, priča Snežana. Godinu dana nakon svadbe rodila je ćerku Maju, a samo 2 godine kasnije u njenom domu začuo se i plač sina Marka. Mlad čovjek može sve da postigne. Nije mi bio problem što sam bila mlada mama. Volim decu, sve sam stizala. Imala sam majku i svekrvu koje su me odmenile kada zbog posla nisam bila tu. Briga se je najčešće javljala kada sam bila na putu i odsutna zbog posla, pa čak i kada nije bilo nikakvog razloga za to. Ne bežim od činjenice da imam karijeru koju volim i u kojoj sam uspešna, kao ni od toga da je sigurno imala uticaja na detinjstvo moje dece. Kao što bi i bilo šta drugo da im se desilo u životu, kakav god život bio. Ono što znam jeste da su oni, a i njihova deca i moji unuci danas, ponosni na mene i na ono čime se bavim. Možda iz današnje perspektive deluje da sam se udala rano, ali su tada prosto stvari bile drugačije. Radilo se i osjećalo drugačije, a ja sam i tada znala, kao što znam i sada, da je bilo pravo vreme. Verujem u sudbinu, a i u stvari koje osjećam, a to je ljubav. Imala sam svoju dozu straha za vreme obe trudnoće, ali sigurna sam ništa drugačije od svih majki. Pa uvek imam dozu straha i brigu za decu, čak i kada su odrasli i svoji ljudi, opisuje pevačica jednom prilikom. Bog vam je dao šansu, vi je iskoristite. Imala sam sreću da provedem toliko vremena sa osobom koju volim i koja mene voli. Sve što se u tom periodu dogodilo bio je rezultat ljubavi, razumevanja i poštovanja. Slobodan je bio moja najveća podrška. Umeo je da me umiri kada treba. Tačno smo se dopunjavali i funkcionisali božanstveno, kaže Snežana, koja je supruga posljednji put vidjela kada ju je dovezao na nastup koji je imala u Beču. Kada je otišao nazad, Slobodanu je pozlilo i Slobodan je izdahnuo. Ovu kobnu vest Snežana je primila u toku nastupa.